vidim da me čekaju 34 ljude, prespavala sam malo, nisam tačno sama, ali ajde, čekajte samo da namestim streamić na kompu i da krenemo. Je li mutna slika? Ne znam, jao, vidi mi se opet ovo pozadi, mi se vidi, smeta sjelica, jao, smeta, piću, materinu, jao, stanite, ajde, čekajte me, samo da ne srušim ovde ništa. Pustim roletnu. Čekajte da je malo kameru odmastim jer mi se deluje kao da je masna. Čekajte. Evo ovako. E, sad opet da namestim i sednem. Bilo je malo pre 3-4 ljuda, me čeka, sad piše 20. Ja ne znam što se ovo dešava. Ovo nije u redu. Ali da li je nešto? Ne, sad je okej. Okay. Okej, okay, pozadina. Da, preskočimo reklame, vidim samo sebe, odlična sam, odlična. Valjda, može pravdje? Može, sve okej. Okay. Sve je okej. Okay. Čekajte, samo mi ostalo nešto u kuhinji, samo trenutak, eto mene odma. Razmišljam da napravim kafi džonku, a neću, ne mogu sad, mrzim. Evo me. Znači, stream funkcioniše. Da uključim komentariće. I da čekamo da se ljudi prikupe. Danas sam koš logira novca. Ali, bože moj, to se dešava, ljudi. Au, koliko već komentara ima, sunce ti poljubim. Čekajte. Jel vas ima već stotinak? Izvinite što me čekate, danas sam malo rastrojena cijel dan. Znači, došla sam kući, legla sam da spavam. Prespavala sam bukvalno. Znači, malo pre sam ustala, ne znam što ću noći raditi. Helić je tu danas, je veliki Hel. Mora da padne bi se probudila. Popila sam samo jutros jednu kafu do pola. I to nisam. Otišla do stadiona da se osunča malo, vidite, imam boju, kao dobila sam boju. Osunčala se, jela pljeku u ćevapu, najbolji, na braći Jerković ćevap, najbolje pljeskavice u gradu. I to je sve što sam jela danas, znači to sam pojela negdje oko 12, ne, u stvari oko 1 sam pojela pljeku. I došla kući, imala ono što je bilo kući i zabolo krevet, malo preustalo, jezivo. Jezivo! Sinoć sam zaglavila sa komšijama, znači ja i dve komšinice se dogovorile da pijemo kafu i da malo tračarimo, to jest da popijemo neku ljutu i taj fazon. Sišle one, nakon ni prošlo pola sata, eto, jedno dete se žali ođe kod mame, drugo dete se žali ođe kod mame, pa su i muževi sišli, pa smo svi sedeli ovdje, družili se i bilo nam jako zabavno. Tako da imam divan komšiluk, da znate. E, čitam komentare pa krećemo sa temom, normale kod nale. Pozdrav iz Kruševca, pozdrav tebe, Mariković spetljao se sa devojkom sa specijalnim potrebom u nivu. Ja, Tanja, znači, kad Tanja ostavi komentar, znaj da je komentar, znači, hil. Marija Sinoš priznala da je ona starati Željko, pa ja to znam već godinama, ja vama to godinama tvrdim i znam, ali pošto znam ljude koji rade u produkciji, znam zašto ona ulazi u produkciju i znam zašto samo ona može ulazi sa Željkom tamo, a ne Miljana sama. Tako da, ja to znam, ali meni niko ne veruje. Ja ne znam zašto ljudi vi meni ne verujete, zašto vi kažete da ja nisam u pravu. I oni njeni fanatici koji kažu ne, ona, ma važi, malo sutra. Starate Željko pa njena smrti briga će preuzeti srednja sestra Tijana, ona će biti staratelj. Tako je, tačno. Zato što Miljana ne može biti staratelj, čak i nad Miljanom je Marija staratelj. Tako da, Miljana isto ne može ništa da potpiše bez njene mame. Jebi ga. Pozdrav iz Zagreba, pozdrav i tebi, Jadranka. Ne određuje Marija tko će nakon njene smrti... Šta? Ne određuje Marija tko će nakon njene smrti biti Željko srednji skrbnik, nego po potrebi određuje Centar za socijalni rad i sude. Pa sad to ne znam, stvarno. Ne znam. Ako Milja ne bude sposobna voditi brigu o detetu, onda Centar traže oca djetetu i provjerava njegovu sposobnost. Pozdrav Krodoks i tebi. Otac, nažalost, nije upisan. Ne znamo onda kako ide. E pa da, ako otac bude tražio DNK, znači može da traži tipa DNK,
i da kaže ja hoću da, da se utvrdi da sam ja otac i onda da traži svoje prava, to može. I sud može da mu naredi čak. Iako oni ne daju da dete radi DNK, sud može da naredi to. Tako da ovaj, tu ne, u tom slučaju ne mogu ništa. Da se socijalni rad zove sve člone obitelji i moraju da potpisati u korist onoga za koga predloži ista ustanova. Zato su i to uradili. Ne mogu da rade šta hoće. Ljudi, udarite like. Udarite like! Idemo da je vas udaram. Šalim se. Lupite taj like. Aman, šta vam je? Aman, zaman. Mogli biste, stvarno. Mislim, stvarno, ja sam depresivna kad vi to ne uradite. Meni je jako loše i ja to zaista zaslužujem. Zaista. Taj like barem zaslužujem. Ne tražim ništa, ali like tražim. Ovaj Helić me vrati u život. Kunevam se. Pozdrav, Nale, pozdrav, Verice. To je jedno dete i... Kod nije njeno, nikad ona nije imala taj osjećaj, nije, nije. Udarili te raj, tako je. Je udarili još danas kad mi je došla obavest neka. Si je Nale, dođi, tu sam bre ljudi. Aman, tek sam ovdje stigla, evo te s komentarima, hit. Udite like, Nale, to zasluži, evo stiže našla poca, tu sam. Kod tebe stan, svetli, kola, svega, definitivno. Pozdrav, lajkić, ljudi i krećemo, tako je. Fatma, veliki pozdrav, ja sam sestri, nepokretno staratelj. Mora se vratiti druga sredstva, potpisati da se odriču u moju korist. Evo i mene, dobro večer, Nale. Vera, veliki pozdrav tebi za Sarajevo. Pozdrav, Nale, Adela i tebi, veliki pozdrav. Miro, veliki pozdrav za Novi Sad. Tvoje mišljenje o Slinoj Jedomilici i Aleks. Joj Bože, oni su se... njih dve se nužno druže. To je neko nužno prijateljstvo. Znači, ono fazonu kao... Ja nemam nikoga, pa ajde sa njom ću da nisam sama i ona nema nikoga pa ćemo se kao udružiti. To je taj rad. Tu ne, vi morate shvatiti da u realityu, generalno u zadruzi, nema nijedno pravo prijateljstvo, niti može tamo da se stvori pravo prijateljstvo. To ne funkcioniše. Zato što su ljudi tamo prisilni zajedno i nisu, nemaju prava odabira. Oni koga tamo da izaberu? Koga Aleks i Milica da izaberu, s kim da se one druže? Pa se oni neće maju. Tako da, bože, help. Tako da... Oni se prinudno druže i tako ispada ta cela priča. Na, da li ulazi mama od Aleks, da li si upućena mama od Aleks? Ne verujem da ona ulazi, ne vidim tu nikakvu logiku zašto bi ona ušla. Ajde reći zašto Miljana maže da uđe tamo, može misliš da uđe tamo? Pa zato što je to njena majka potpisala. Tako da je verovatno njena majka i njen staratelj, jer ti, pazite ovako, ti nekome možeš da oduzmeš sposobnost da bude staratelj nad detetom, ali i nad njim, onda, znači ni ona ni ona nije sposobna za sebe, što znači da njena majka ima i starateljstvo verovatno nad njom i dalje. I možda potpisuje možda u njeno ime i tako dalje ugovore i sve te stvari. Ćao Nale, ćao Angelinice, do 17 godina može da traži DNK. Može i posle, mislim, pazi, do 17 godina može, naravno, od 18 je punoletan, tako da od 18 ne mora ni da ima starateljstvo, ali može i posle 18 zatraži DNK, što da ne bi moglo, znači DNK se utvrdio cijelo život, znači on može cijelo život da utvrdi DNK svog deteta, tako da, da vidi da li njegov, ali mislim, kad pogledaš Željke, pogledaš Ivana, sve ti jasno. Kad ulazi car, ne znam, stvarno, like ljudi, Nale, pozdrav Kajo, pozdrav Gago, Hel je bolji od Gorane, definitivno je Hel bolji od Gorane, mnogo ukusniji i stvarno je bolji. Miljan ispada najveća zavodnica. Jebote ljudi, ja ću dobiti ozbiljnu depresiju. Čujem koliko nas ima. Samo 77 lajka na 271 osoba. Znači ja sad čutim. Čutim dok ne dostignemo 100 lajkova. Evo čutim i pijem heo. Pa vi mene gledajte. Ajde. 100 lajkova je priča. Neću ispod 100 lajka da pričam. Neću. To je sad pravilo ovdje na kanalu. Dok ne dostignemo 100 lajkova, nave čutim. Eto, čutim. Ti čulica Jones, kako bi rekao baka. Čutim. Ja čutim. I dalje čutim. Ajmo, lajkove. Ne vredi drugačije s vama. Ne vredi. Ne vredi. Eto, fali još lajkova. Ajmo. Da. Evo, sad smo prešli stotku. Može. Tako može. Miljana ispred najveća zavodnica, to mene stvarno Znači, Miljana u realitiju sa njenih 4 bivša frajera. Ja kad sve moje frajere saberem, ja ne mogu doći na broj 4. Ali ljudi, realno, znači, mislim, ona je preigrala igricu, znači, ona je stvarno preigrala igricu i ja stvarno ne znam, znači, ona je tamo zavodnica, jedan je napravio dete, ova dva se tuku oko nje, ovaj treći, ajde, kao bio tu neka igračka njoj,
Ja nju gledam i mislim se, jebote život, gde sam ja skrenula s puta i šta sam ja zajebala u svom životu. Svega mi u životu, kunevam se, znači, dobro, dutuš ne bi bilo ni sa jednim od njih četiri, ali nema veze, to nema nikakve veze. Ona ih ima četvorica tamo. Tako je, sud može odrediti da se napravi DNK, pa to je to. Car ulazi za novu godinu, reko Zola, dobro, pozdrav svima, pozdrav i tebi. Ko sad mene pozdravlja? Da. A, Jelena Spasić, pozdrav tebi. Pozdrav veliki tebi, Miro. Da li su upućena, ko će još ući u zadrugu od starih učesnika za sada, ne. Verujte mi da ja ovu moju, koja je tamo, jel te? Nisam ništa pitala, niti imam volju, niti me zanima, niti ću još raz gledati Zvezde Granda. Niti ću gledati praktičnu ženu koju sam već nekad voljela da gledam, mada više volim posle podne na Happy-u, posle ručka u stvari. Tako da, eto, prvi like pogledamo, pozdrav sve, hvala Mini, pozdrav Nale, Milice, tebi pozdrav, Nale, što misliš o Drinu, što se pominje? He? Šta se pominje, ne razumem, Drinu? Ne razumem. Večeras smo u našem inkarni. A, malo. I to sam se zadnjih 5 minuta pristojila. Rekao, jebote, ustala iz kreveta, sva, znači, kosa mi ovako bila nešto. Bila sam ovako i rekao, jebote, uplašit ću ljude. Znači, i onih par ljudi koji mi udara like, neću udariti like, da će, šta je ovo, ženo, saberi se. I ona se na brzaka, tr, znači, to je trajalo 3 minuta, bukvalno. I to je to. A ja, sve što duže traje, ne prihvatam. Dalje post Miks i Zola ponovo zajedno, ono izolaciji sve ih spaja. Pa da, pa zato što oni namjerno su to uradili tako da bi Brandon bio dve nedelje, da bi on njih ostavio tako dalje. Otac i majka do 17. ceo život. Dobro. Mora se zahvalim Goranu Bogunoviću na pomoći. E, hvala puno svi koji su platili za Lelu, još jednom da napomenem za tu akciju koju smo pokrenuli. Lela je žena iz Kruševca koja ima dug za struju 28.000, a njena penzija je svega 20.000, on ne može to da plati, njoj hoće da seku struju. Sada na zimu da nekome seku struju je totalno nehumano. Ja mislim to je neki 280 evra ljudi, to zaista možemo skupiti, nisu to neke milijone i ne znam koji novac. Tako da vi na mom Instagramu i na mom kanalu u opciji Community imate slike sa svim dokazima i o njenoj penziji o svemu i imate sve i žiro račun za inostrane uplate i za domaće uplate. I možete, ko može, koliko, evo i Nikola iz Novog Sada je uplatio, ja sam i tako dalje, evo i Goran Bogunović. Ja vas zaista molim, ko može da pomogne toj ženi, da se taj dug skine i da jednostavno ona može da nastavi svoj život jer će ugasiti struju. Mislim, pazite, a to je jedna žena od nas, znači sutra će možda vama neka pomoć biti potrebna. I hvala Bogu imamo ovaj kanal i možemo tako da širimo neke informacije i neke potrebe nekih ljudi, tako da molim vas ljudi, stvarno, ajde, znači nek bude 5 evra, 10 evra, kogu god ko može da uplati, to je sitnica nama, a njoj će značiti bukvalno sve, ali bukvalno sve. Tako da eto, zašto Marija može da uđe sa Željkom tamo? Može da uđe zato što je njegov staratelj, pri tome se dete ne snima i one su sklonjene u apartmanu, to je tu i ujak koji brine o tom detetu, tako da... Eto, ona rekao sve noć, Marija ima starateljstvo nad Željkom dok je u zadruzi. Marija ima generalno i vani starateljstvo nad Željkom, ne samo dok je u zadruzi, nego generalno ima starateljstvo nad njim. Tako da eto, majka u smislu ako dete zamenjeno u porodilištu. Aha, dobro. Čekajte, gdje sam bila? Aha, ovdje. Danas sam slavno mogu u miru da gledam poz iz Beča. Filip Kulisenah, Vin, ali samo jako, brzo like, hvala. Gdje se sakla Emečka? E, Emečka je danas otišla kući, bili su moji ovdje i pokupili su je, zato što Emečka ovdje je malo depresivna. I kuka onako, baš je onako, juče je mučenica ova djeca Jure ovdje, ona jadna, ne zna šta će se zovu. Ali nije, Emička je stvarno ovdje malo depresivna, tu nisu je mačke navikle na kući. Dođe ona 2-3 dana, bude pa se vrati i sve tako. Večer nalaz ima poz, hvala puno, hvala za lajkiće, za Tanju i Fatu. Kako Simba kad se naljuti šalu, ali si upravo, pa nego šta sam upravo. Ko je ovo sprdačina? Pa ti si očigledno sprdačina, čim si pogrešila ovaj profil. Osjećam se kao na kafi sa dobrom drugaricom dok te slušam, baš mi je drago. Marija dok se raspravljaju sa Ivanom, sve vrijeme je govorila moje dete, a ne Miljanom dete. Da, ona ima taj sindrom da ona misli da je to dete njeno. Verovatno to na taj način pokušava da
sebe održi mladom. Znači, vrlo često se to desi zaista da nekad bake, koje su još, ajde, mlađe bake postale, imaju osjećaj da to dete njihovo, zato što oni misle da bi oni to dete faktički mogli da rode. I imaju osjećaj kroz to da su malo mlađe, da osjećaju se, vrlo to dete vraća tu neku mladolikost. I ona, pa mislim, realno ona o tom detetu i brine 24 sata i to dete non stop sa njom, za razliku od Miljane koje je non stop u realityu ili ko zna gde, i kad je vanje ko zna gde, da li se detetom ili nije, to mi ne znamo. Tako da, ne znam što bih vam rekla, mislim, Marija juče, što se tiče generalno svađe sa Marijom i sa Ivanom, da Ivan nije neko ogromno interesovanje pokazao prema tom detetu, to je istina, znači to ne možemo da osporimo, to jeste istina, ali i da Ivan nije nešto oduševljen što se Miljanu Kurić ima dete, i to je istina. Znači ona njemu prisilno to dete uvalila i da on nije imao izbora, prava izbora da kaže ja to dete ne želim, ili ja ne želim da postanem otac detetu čija si ti majka. On to nije mogao da kaže, on nije mogao to da odlučuje, ona odlučila za njega, misleći da može s time. Ona je mislila verovatno u svojoj ludoj glavi da će ona time njega da pridobije. To je bio njen cilj u stvari. Nije njen cilj bio da bude samohrana majka i da Marija odgaja to dete. Ona je verovatno u svojoj glavi mislila, aha, ja ću da rodim i on će da bude otac i mi ćemo biti zajedno. Ona je bila zaljubljena u Ivan Marinković, ona je njega uhodila kao i sve ostale. Tako da to njen cilj bio. Kad je vidjela da se to izmaklo kontroli, jebi ga, sad joj ni dete ne treba, maltene. Tako da, i to što je pokušavala i Zoli da uvali dete i ne znam šta, i to je sprečavala Marija non stop i tako dalje. Znači ona pokušava bukvalno detetom da nekog zadrži za sebe, ali to je totalno pogrešno. To je totalno pogrešno. Žene koje to rade moraju da shvate da će kata ostati same. Žene koje muškarac samo oženi zato što je zatrudnela, on će nju danas sutra da napusti. Tako da to dete ne može da zadrži brak i to dete ne može da bude razlog da bi se dvoje ljudi voleli. Znači, ne može dete da stvori ljubav dva čoveka gde nema. I to mora da bude jasno. Tako da meni je cijela priča, znači meni je samo jedino to što je Marija rekla, ti ko budeš tražio starateljstvo nad detetom, ti kao ćeš biti mrtav, nešto mu tu krenula preti, to su ozbiljne pretnje. I to su, on je mogao to da prijavi zaista. Jer ako on u jednom momentu osjeti potrebu da on to dete viđa, ne može to niko da mu zabrani. Niko. Znači, tu on ako bude telo da se bori za to dete, on će da se izbori. Ali ja mislim da će on to da pokletne, jer on jednostavno neće želiti da imate kontakt s tim ljudima. Znači, on će biti fazonu kao, ok, možda da su u Beogradu, možda da je dete bliže, možda da su oni normalni, možda bi oni tražili tu neki kontakt, ali ovako ne. Tako da Marija ko ulazi kaže, ja ne mogu da kreštim i ne mogu da pričam glasno, a celo večer krešti žena, ali celo večer, kako je ušla ona je kreštala. Tako da ne znam šta je s tim njenim glasnim žicama, ipak oni izdržavaju mnogo što šta, tako da ne znam, mislim, stvarno, ok, sad će biti tu haos oko Miljana, a Miljana koja kaže, mama, ja ti nećeš da umreš? Mama, kao, mislim, kad je ona rekla kao, ne, ej, ako umrem, kao, brinući je Tijana o detetu, a što ne ja? Mislim, pazite to, pritom ona priča s majkom i pita kao, pa gde je Željko? Pa ona kaže, nije tu. Kako nije tu? Pa nije tu u kući. Ona kao, kako nije tu, kako si ostavila dete? A pre toga uopšte nije pitala za njega. Znači, tačno se osjeća kod Miljane to neku pretjerano nezainteresovanost za to dete, i vjerojatno je to i kući tako. Ja mislim da ona nije nešto ono pretjerano zainteresovana da brine o njemu realno i da više misli na sebe. Nepoželjene žene su ludače, Maja Miljana, Bože sačuvaj. Voze iz Holandije, hode dah u Holandiju. Dobro večer, pozdravam Sonjice, veliki pozdrav tebi za Bijeljinu. Čekajte, gdje sad ode komentari opet? Aha, dobro. Mišljenje o aferi dron. Mišljenje o aferi dron je... pa znate šta, Aleks je rekla da je to njena neka drugarica mada. Jel vi zaista mislite da je Aleks, da je neka njena drugarica, znate gdje su Šimanovci, to pički lepo je materini. Znači, kod naplatne rampe izlazi iz Beograda, znači, znate vi gdje je to? Znači, ko će da se cima da ide tamo, da pušta koje kakve dronove drugarica? Pa ja, moja najbolja drugarica to ne bi uradila, verujte mi. Znači, ja u to ne verujem, ja čak verujem da je to Dejan. I da ona samo htjela njega da izvuče iz te priče da on to nije, u stvari jeste. Ja mislim, jer ja nekako nemam osjećaj da bi to neka drugarica uradila. Mislim, ono. Pozdrav se Maribora, pozdrav tebi. Marija imala dobru namjeru sa Ivanom da bude sve okej, ali Ivan između malog Željka i Marije jako je ne iznervirala. Dobro. Znači što misliš o dronu, to se pominje, dobro, to sam se sad već rekla. Znači što misliš o Miksi, bit će sa Zolom ili vraća se Nenadu, bit će sa Zolom ako Zola bude htio.
Ako Zola bude pristala da bude s njom, bit će s njim, da, ona neće, onog bebicu drži samo radi, ono, čisto da ima nekoga, eto, bukvalno se kaže da nije sama, a to je stvarno bolesno, neko ko ne ume da bude sam, ljudi, on nije u stanju ni za šta, znači čovjek koji ide iz veze u vezu, žena koja mora uvijek da ima nekog čovjeka kraj sebe, to je nesposobna žena za mene, znači žena koja ne može da živi sama i koja nije u stanju da bude sama, je za mene nesposobnost na kup, znači dobro, Miljana jeste nesposobna, ali ne do te mere, znači ono je zivo. Prvo za temu, osvrt na YouTube sceni Srbije, pa ne znam, ja nešto YouTube scenu Srbije ne pratim nešto, mislim pratim tipa, ne znam, Kimija, Baku, Čodu, tu neku ekipu, Simija, ovog Šarketa i to, ali to je ta neka ekipa koja ja nekad mi neki zanimljiv klip ispadne, pa kao odgledam, malo se smijem. Ove, inače, ja nijednu domaću YouTuberku ne pratim iz nekog čuda, ja mi se nijedna ne sviđa, ne znam da li ima jedna koja mi je onako zanimljiva. Pozdrav, šta misliš o Milici i Alex, ko je tu u pravu? Nijedna ni druga. Tu se svaka pere od sebe i mislim da tu niko nije u pravu. Namita bi kastrila Zolo, a Ivana ne sjeti se spirati i staviti čerke da ide tri puta godišnje na Votus. Pa jebi ga. Pozdrav Nale, pozdrav Snežo. Nale, da si gledala video gdje su meni sese ponašale loše prema starici u domu? Jesam, vidjela sam to i to je za svaku osudu. Ovaj, najgore ti ljudi koji su po domovima, ja nikad ne bi ostala nekog u domu gdje ne mogu da odem u dom kada ja poželim, nego moram da se najavljujem. Znači, ljudi, ako imate nekog koji ide u dom ili ko treba da ode u dom, uvijek gledajte da vi u svakom momentu tamo možete da upadnete, znači bukvalno u svakom momentu, jer vrlo često oni kažu, vi morate da se najavite i to rade zato što bi onda u tom momentu tog nekog sredili, znači očistili, presvukli, okupali, razumete? Znači to treba da bude redovno stanje, a ne stanje kad dolaze gosti. Inače bi ja njima svaki dan dolazila tamo pa da im pokažem, razumete? Znači ja stvarno, moj stric je bio u domu dok nije umro, ja sam odilazila u dom onda kad sam ja želela, ujutru, popodne, predvrče, i uvijek sam ga zatekla kako šeta negdje, kako mu je lepo, kako čeka ručak, kako je uredan, okupan, kako su mu stvari složeni. Znači stvarno njemu ništa nije falilo. I on je, hvala Bogu, nije bio dementan i on je mogu da mi kaže loše ili dobro. On je bio zadovoljan tamo, izuzetno još i popravio, bio i ojačao, bio i sve to. Dobro, na kraju se razboleo, ali opet nisu oni tome krivi, mislim, tako da... Sve o svemu, treba birati zaista domove gdje vi možete doći kad god hoćete, da vidite vašeg najdražeg. E, pozdrav Jasna, pozdrav Nalenca, sinoć sam se uspavala, spavajući bebu umalo, da se i danas uspavam, neko grozno i teško vrijeme od dana. E, jeste, slažem se, da mi je magletina, znači magletina, kao da, evo vidite tamo u onom prozoru, kao da imam peskirana stakla, eto bukvalno, to je rad. Da li mi da Dejan i Alex ostati zajedno? Pa ne, ja se ne mogu tu da gatam. Ako Alex ne napravi neku grešku unutra, možda i hoće, mislim, naravno što da ne. Čekajte, odo mi sad ovo. Nale, kako ti gledaš na onog bebicu, koja je to šifra? Pa ja mislim, neko ko može da bude sa milionom, zaista mora da ima šifru, jer to je manjak samopoznanja, vjerojatno ne može ništa bolje ne nađe. Neshvatljivo da neko može bude uopšte u vezi sa takvom osobom, zaista mislim. Ono kad ona skrene se dera na njega i da vrišti ili histeriše, brate, ja bih šutnula ono jezero, znači, beži bre. Nale, majke mama, manje normalna, Juri bilala i sada je potukla sa njim i još mu govori da skinje donji veš, kakav bolesni, malo, čemu da ve... A zamislite vi što ona radi u stvarnosti, čoče, to je kamerama, šta radite van kamera, mislim. Nađe lonac poklopac, tako nekoga. Meni su Nale, Odor, Ivan i Miljana. Pa, znate šta? Kako ko? Neko manje, neko veće. Ja si gledala malo prema Majinu svađu. Aha, s Marvini bilo je zgula kadar zbog kulička, pa radi cirkus. Pa eto, verovatno. Verovatno to razlog. Ja vidim, jesam Maja bila dobro. Nisam spavala, sam uzimala sam pametnija posla, nego da gledam to sranje. I sada što mi jako drago, popodne više neće biti zadruga u toku dana. Od ono što je bilo posle vesti i posle pola četiri, nego će biti praktična žena. Tako da ćemo umanjeno gledati to, taj cirkus, hvala Bogu. I eto, meni je to jako drago. Ivan je, i tim će vjerojatno se smanjiti dosta realiti u našem životu. Ivan je pravu, ko da se onom budalom bude ja, zajedno, samo bebica koja je pobegao iz zadruge posle razgovora, pa dobro. Ali što misliš, hoće li Milja napraviti haos, ali se to naravno dohoće, pa to njeno drugo ime. Ivan je rekao da to dede ima problem sa govorom, ima napade besa, bačeno je neki smoki, da li Miljana bolesno prenala
Dalje, pa ne znam, da li, ali pazite, ljudi, okruženje mnogo utiče na to. Sve se to dete što gleda kući, svađa roditelja, svađa dece, ne svađa dece, mislim, verovatno i sestara i tako dalje, verovatno gleda neki cirkus u kući to dete, naravno da se to preslikava na to dete, ali to treba socijalna služba da utvrdi da li dete normalno nije i da li to utiče porodica na to. I u kao, mislim, pa zamislite kakve izlive nervoze i histerije miljana te kući ima ljudi. Pa mislite, s takvom osobom ne može se živi, brate. Ali da su i Mariju uveli zbog gledano se klipovi sinoće svađe, nemaju ni 100.000 pregleda, mislim da je pukla zadrugom, naravno da je pukla, o čemu pričam, brate. Pa otkačena žena, pa normalno, ali napiši mi kako da uplatim prilog za tu ženu, Messenger. Aha, Miro, Miro, postaću ti, znam da, postaću ti tebe imam na ovome, na Instagramu, ili mogu ti na Facebooku poslati. Postaću ti na Facebooku ili na Instagramu. Hvala puno, Mira. Mira je žena koja isto zaista ima jako malo penziju. Mislim, hvala puno što hoćeš da odvojiš deo toga da bi pomogla toj ženi. Stvarno, ugledajte se zaista na Miru. Tako da, zaista bih volila da se i drugi priključuju o tom. Pogotovo vi koji ste u inostranstvu, koji imate zaista da odvojite 10 evra za neku uplatu možda. Tako da, zaista, ali bilo bi dobro, majka. Ti si jedna velika duša, hvala puno Snežo. Ona voli Zolu bolje nego svoje dete, ja mislim, da. Mene djeluje da detetu daleko bi bilo nešto fali, što se baca smog i može biti i hirovito. Dobro, može ako je razmaženo dete, mislim, bacilo smoki, mislim, koliko je deca tu radilo, mislim. Ali opet, ako se takve stvari izliv besa ponavljaju, tako bili smo nale puno pozdrav, veliki pozdrav tebi. Nataluška, tako je. Čine poruke, ne komentariše, sve znamo. Zoro, ja ću da radim na mom kanalu šta ja hoću i da komentarišem šta ja hoću i da pričam šta ja hoću. Neće meni niko utvrđivati šta ću da komentarišem, šta ću da čitam, šta neću. Tako da nisam ja ovde vaš čitač komentara, nego ja sam tu da komentarišem. Tako da možda se onda na pogrešnom kanalu. Dobro večer, Duštvance, dobro večer i tebi, Ljubice. A kako Nenad ima toliko ljubavi prema Željku, šta hoće s tim da postigne? On ima ljubav prema svoje dece, što najgore je da ima ljubav prema svoje dece, pod jedan je bio s Miljanom i bio bi svoje decom. Tako da, užas. Milan je rekao da to nije Dejan slao dronove, da to, pa ne znam. Ja znaš ko je muđa i što miš o njima, znam ko je muđa naravno, ali njegov kontent mi nekako nije privlačan da bi ga gledala. I nije mi simpatičan do te mere da bi ga pratila. Odaj mi komentare, pogledaj Ines Klan na YouTube-u, meni je baš zanimljivo. Ne volim naše, gledam još inostrane, nekako, nemam ni vremena za to. Slušaj, Kulić, sinoć je danas razgovor sa Nenadom Zola, njima dvojima se moglo primetiti koliko mi ono stvari nije okej, strašno jadno, pa mislim, o čemu pričamo, znači o čemu pričamo. Žena bre, koja je dojuče bila na ivici života i smrti i dalje puši, brate, to samo govori koliko ona o svome zdravlju ne brine ni malo, a posle takve stvari ne bi trebalo da puši, to je još jedan indikator da ona nije zdrava u glavi. Lekko te nalaz zasluži, ona je još, ona jedno puštanje drona. Leila, ako ste tu, danas je uplaćeno u 14h na srpski račun iz Srbije. Hvala puno Ljubice. Ljubice obećali su da će da uplati. Hvala puno. Nadamo se da ćemo uspjeti da rešimo Leili problem, zaista. Puno pozdrav, nalaj puno pozdrav svima. Hvala puno. Ne sede, to su od Happy-a dronovci, samo Milan je rekao. Zoro, znači, pod jedan, morat ću da te uklonim ovde sa kanala, zato što tako niko neće sa mnom da priča. I sad si na bloku, eto. Tako je, velike pozdrav za tebe, i dobro večer svim pratiocima. Hvala tebi što prihvataš sve teme koje smo opisano dalje, odgovore daješ. Tako dobro sad, hvala puno, eto, trudim se, Leila. Aha, GBI uplatio ime. Aha, u moje ime. E, eto vidiš, super. Znači sad znamo da je on platio dobro. Bebica pobegao? Opet? Mislim da je Maral ušao samo zbog para, naravno. Pozdrav, naravno, tvoje ritopečanke, pozdrav, grupa pokidala. Ej, Ljiljo, pozdrav za ritopek, gde nisam bila dugo, vrate, moram odem kući opet malo. Ljubica, hvala vam puno, jeste stigla uplata, divni ste, eto, vidite, i Ljubica je uplatila, i Nikola je uplatio, ja sam uplatila, tako da, eto, idemo malo napred, ali treba verovatno još to da se reguliše, tako da, eto, ko može, bilo bi super. Dete mi opet bez posla, radi 2 meseca, daju otkaz i ne plate. Znam, Miro, znam,
to je katastrofa, znači užas, znači užas. Još se znam da se tvoja ćerka tu dodatno edukovala, bi mogla da radi menjačnicu. Hvala Bogu, postaje dosta menjačnica, pa možda će opet naći posao. Jes gledala kad je Maja pričala o svojoj budućoj deci? Ne, nisam, ali drago mi je, hvala Bogu. Eto. Hvala neka vas Bog čuva. Meni se čini da Miljana išla na širenje želuca. Šta bi što ona situacija, drona, to sam već rekla. Čekajte, odaj mi opet komentar. O, majko mi. Da li što misliš o onoj baby aferi, kako, kada nisu dali bebama adekvate vakcine? Ma dobro, imamo mi drugu baby aferu, gde deca nestaju iz porodilišta već 20-30 godina i više. I o tome se treba pričati. Ne znam ko je tu, tu je verovatno neka medicinska sestra kriva, rekli su kada je dala fiziološki rastvor. Ali to mi nije logično, zato što fiziološki rastvor se čuva u totalno drugim bočicama. To jest, totalno nije ni slično da možda to da pomešaš, tako da mi nije to jasno. Što mi se sad, Alex Dejan, puštenje drona, rekla sam već, mislim da je zaista možda čak i Dejan to bio, ako je bio namenjen dron njoj, da je to Dejan bio, ali eto, bolje da je mozak proširila, bolje da ga ugradila. Ivan Marinković, kraj krajeva, Ivan jeste meni isto simpatični, dosta od njih sve, ali mislim da će, opali lajkić, hvala puno Ljiljo, pozdrav tebi Joki. Mislim da će Ivan tu svakako imati prednost što se tiče simpatije publike, ako tako nastavi. Kako se može da uplati? Tina, može da se uplati tako što imaš na mom, kad uđeš na moj kanal na YouTube-u, imaš opciju, znači imaš opciju videos, imaš opciju live, imaš opciju community. U tom community delu, malo scrolli dole, ima baš članak, sam o tome napisala i sve imate za uplate gde i kako treba. Ili na mom Instagramu, natasha.jovanović, prvi post je vezano za to i tu imate sve informacije. Šta to TikTok čini tako zaraznim? Ne znam. Ja sam isto na TikToku, ja tamo imam preko 30.000 pratioca, znači ovdje imam 20 i nešto, tamo imam 30 i nešto, mnogo više pratioca imam na TikToku i neki klipovi tamo imaju po 300.000 pregleda mojih. Bili su zaista viralni. I mogu vam reći da meni TikTok jako prija. Samo što u live-u tamo imam jako malo ljudi, bude možda 40-50 ljudi, mene smara to da izvlačim ljudima reči iz dupeta. Zato što ljudi uđu na TikTok malo da proskroluju i oni tamo ne ulaze namenski kao ovdje da gledaju neki video. Tako da, ali ja volim TikTok i zaista sam drago tamo i ko me ne prati na TikToku treba da me zapratite. Znači, Nales Lifestyle Vlog kao i ovdje se zove profil. Tako da, eto, čao svima, čao, hu. Bilo bi lepo da ubaca Aleksandra Suvać. I ja bih volao da uđe Aleksandra, izuzetno bih volao da uđe Aleksandra i da rastavi Maju na delove, iskreno. Lela, uvek nema na čemu. Za ostalih 50 ću poslati paket i naletu isto. Ne znam kada, da li će dolaziti na odmor, na zanak, ljubim vas i posla. Ma, meni ne mora niko ništa da šalje, ljudi, stvarno. Znači, hvala na dobrim namerama, zaista. Meni stvarno ne treba ništa. Dajte nešto što imate, želite nekome da date, uplatite ovoj deci što treba da se leče, tako dalje. Stvarno, tako da, eto, bilo mi jako drago da, eto, neko se i tu malo angažuje. Kažu, Majna želi da ima kćer koja će biti ista kao i ona. Jao, Bože, Bože, dragi, pa znaš šta je, kroz šta je njena majka prošla. Ćao, Dina, nema nam Boška danas. Ne znam, ja nisam pratila danas. Dobro, bolje, ja možda svaki dan, brate, ljudi. Čovjek radi, vrlo ima neke obaveze. Ajmo lajkić na Lenci, hvala puno. Dudla, dobro posao, kao vodite, kad samo ne znam šta će da vodi koju temu, ne znam, brate, rasturanje braka sobstvenog, kako uništiti svoj život. Može li uplatiti iz inostranstva za ovu ženu? Može da se uplati iz inostranstva, dakle ima i IBAN broj, znači koji je potreban za inostrane uplate, tako da ima na mom, Ljuju, ti znam da imaš na mom Instagramu prvi post, znači samo onaj IBAN broj gde piše RS, pa onda sve ostalo, taj broj je bitan za inostrane uplate. Kaže bilo da je gurnutni stepenice kao da ako bude žensko, Bože sačuje. Ubi se od osade, danas nije snima Boško live. O Bože. Ljubice, hvala vam, divni ste. Da li se čuva sa Janjušem u skoro vrijeme? Nisam Janjušem u Nemačkoj, koliko ja znam, tako da baš nisam mu se ni javila. Tako da ne znam šta se dešava. Vidim da je otvorio neki kafić tu u Offenbachu, koliko sam videla. Ovo je cijelo su majka da je ovaj gliša bila, se potopio odmah, se oglasio tako i prijeti Bilalu, a oni su među vremenu s prije svijetli u punoj sobi i o Bože, užas. Pa to Majo očigledno pali.
Možda se nešto desilo, ma da, ljudi još ovom priču, tamo se nije ništa desilo, po Bogu. Na tvoje mišljenje, Jelena Leoši i vaspitanje njene dece. Pa ja ne znam šta ona radi s svojim decom, mislim, ko, u vezi čega vaspitanje. Meni njene deca uvek izgledaju jako pristojna, uvek lepo obučena, usklađena. Ja ne znam šta tu, kakav to problem treba da bude, zaista. Mislim, Maja ne liči na nju da bi bila maskota kao ona prija Brancija. Pa moguće, brate, moguće, mada i muško dete može bude ružno. Ju naopako, ili radi ili spava, ako spava, još i najbolje. Pa vjerojatno spava, ljudi, ovo vreme jeste za spavanje, ja sam se uspavala danas. Helić mora uvijek da je tu. Nigde bez Helića. Tako da iskreno mislim da da je Marija, to što sam ja već pričala godinama unazad, jer znam da Marija je starateljstvo ima nad detetom, verovatno i nad Miljanom, i da Miljan ne može ništa potpisuje bez Marije. Tako da je Marija ta koja nju potpisuje za reality, verovatno, ili čak i ubacuje tamo. I lepo je Ivan juče rekao, on je u stvari sve što je rekao istina, rekao je da oni ne bi imali to što imaju, da je zna kako su oni živjeli ranije, oni su živjeli kao trošnoj kućici. Neko mi slao slike čak iz Niša kako to izgledalo, bož sačuvaj. Oni su tu kuću tek napravili, oni su tu kuću, ne znam šta je Cvetina, uopšte ne znam stvarno. Oni su tu kuću tek napravili kada je Marija, kada je Miljana neki lov uzela iz tih realitija. Tako da, Bože me prosti, ljepše su tvoje pande no što majno dete. Dobro, neće majica do dete, stvarno. Lele, nema čemu, samo vi stanete na noge, razumem vas, meni je puno srce kada nekome izmem osmislica. Ljubice, hvala ti stvarno puno što si pomogla, zaista. I meni je jako drago da mi koristimo ovaj moj kanal i za neke dobrotvorne svrhe i da možemo nekome da promenimo život i da pomognemo i da lakše diše i da mu ne ugase struju. I ovdje ima stvarno divnih ljudi. Nekome će trebati nešto, evo, traži, evo Mirina ćerka iz Novog Sada traži posao, žena radila u banci godinama, radi u menjačnici, nema sad posao. Ako neko iz Novog Sada, ako zna negde da bi ta žena mogla se zaposliti, znači pišite mi na Instagramu. Znači ja sam stvarno u fazonu da pomognem kako kome mogu, znači zaista. Tako da molim vas ljudi, ako stvarno imate, ako ste iz Novog Sada, ako imate nekog u Novom Sadu, da mu treba neki radnik ume sa novcem i tako dalje, znači, ili može nešto drugo čak da radi, mislim, žena, vjerojatno može neke druge stvari da ne samo u banci ili u menjačnici, tako da javite mi, eto. Rođak mi radi u jednoj poznatoj radnji, kaže da od poznate ličnosti da je najbolja i najljubaznija Jelena Karleuša. Eto vidiš, meni Jelena deluje jako kulturno, samo nju iznervira vjerojatno prostakluk i nju iznervira sistem generalno, i meni Jelena ne deluje kao neko ko je bezobrazan, mislim, prema normalnim ljudima. To se vidi na tome da Jelena ima jako veliki osjećaj prema životinjama, kao i Nataša Bekvalac, znači Nataša Bekvalac isto jako emotivna i osjećajna. Što se tiče životinja, ljudi koji vole životinje, ljudi koji udomljavaju životinje sa ulice, koji brinu o njima, i koji imaju osjećaj za tako nešto, ne mogu da budu loši ljudi. To iskreno vam kažem, tako da ja s te strane zaista cenim Jelenu Karleušu i smatram da je, pretpostavljam, znači to je žena koja svoju decu odgaja u skladu da odrastaju sa životinjima, i to je jako lepo. Imate porodice gde su roditelji u fazonu kao fuj životinje, to je prljavo i taj fazon, znači to dete nažalost nikad neće osjetiti ljubav i toplinu jedne životinje, i mislim, meni je neshvatljivo da neko ne želi detetu da na taj način približi taj svet. Tako da je to pozdrav, Mila divna si, hvala puno Viletice. Maja lepotica kaže toliko je ružna bila da je prohodala s 3 mjeseca jer niko nije htio da nosi. Joj Bože, ajte ljudi. Ne, danas sam se baš obradala i ponedjeljak idem odmah da uplatim. E, super, baš mi je drago da ćeš da rešiš to i da će to da se završi. Šta mi je o druženju Ivana i Alex? Ivana i Alex? Ko se, Ivan i Alex se druže? Nisam to ispatila. Hvala, ali nema čemu, Miro. Zaista, mislim, tvoja čerka nije stara pa da ne može da nađe posao realno, ali jako je teško danas da se zaposliš negdje da valja. Tako da, eto, ako opet kažem neko iz Novog Sada, i ako neko ima neku ideju tamo da bi mogu da se zaposli, javite mi na Instagram. Maja ne bi bila dobra majka jer je tako sebična i nehumana. Pa vidi si po onom jednom psu, meni je žao onog psa koji je ona vukljara sa sobom.
Jer te pas mi, ja sam imam videla na jednom snimku gde je Maja davala intervju, tak je stao sa psom ovako i prolazio neko i pas je kao nešto zarežao, u smislu, vjerojatno se uplašio i on je njegovak udario. Znači, to je čovjek koji generalno, samo da kažem sva, generalno ti uzgajivači životinja su vrlo nehumani, često vrlo nehumani ljudi. Često znaju da maltretiraju i da gledaju životinju samo kao životinju koja će da se prodaje kao nešto materijalno. I tako se i ophode prema njima. Znači, u fazonu vrlo često se dešava da uzgajivači tim jadnim, pogotovo štencima, još dok su mali, daju malo hrane, izuzetno malo hrane, da ne bi prerasli i da bi uvijek bili slatki mali dok ih ne prodaju. To se kod tih manjih rasa često dešava. Onda vrlo često se i dešava da ih drže u nehumanim uslovima, samo da ih štancaju. Tako da, a on je bio uzgajivač životinja, tako da ne znam što bih rekla. Vidjela sam tu scenu i baš sam se zgrozila. Jednom kad je došao, bio nešto do mene, usput je prolazio, išao neke štence, vozio u grocku pa je prolazio kraj mene, pa je shvatio tu, kad je to bilo još davno. Izašla sam ispred kuće i on je u gepeku imao dva psa u nekoj kutiji zatvoreno. Brate, to je bilo leto i bilo jako vruće i to mi je bilo jako nehumano. Obacivanje crnogorke. E, da, Anđela je ušla. Čekaj, se piše što mi što je meni je bilo dobro, majka ako sebi što nekoma na osobu slažu se. Što mi što ciniš obacivanje crnogorke? Da, Anđela je ušla. I treba mi da Anđela je ušla. Znači, Anđela je jedna prirodna lepa devojka, kulturna devojka. Nadam se da će toliko da zamami mozgove raznih muškaraca tamo. I Maja će imati ozbiljne probleme sa njom, zato što Maja ne može da trpi lepu ženu. Znači, zato se i svađa sa svim devojkama koje su jole lepe, a sa Anđelom će tek imati problem, ja mislim. Mislim da će mnogi momci baciti oko na nju i da će mnogim momcima biti interesantna, a to Maja ne odgovara. Maja ne voli konkurenciju, tako da će to biti i zanimljivo, vjerovatno. Mislim, druže Aleksandra Nikolić i Ivana, pa ne znam, ne vidim da se oni druže, iskreno. Nisam baš upućena. Ako bude imala sina Maja, nazvaće ga Lav. Bože. Aha, psa je nazvala Leo, to je u stvari ista reč, znači tako da, eto. Gleda Superliška, samo da se reši teta, hvala i Naletu, ima dobru dušu i osjećajne, hvala puno. Ja mogu pomoći nekome za posao ako zna nemački. Pa da, za nemački mogu i ja realno, ali za, nažalost, ja mislim da njena čeka ne zna nemački. Mišljio, ne znam niko je. Nalo, šta misliš, prije li sezona sa Miljanom? Pa može se malo igra sa njom, može koristi malo kadar. Pa i on je plaća tamo da bi pravio priču. Mislim, ja plaćam njega da on uđe tamo da bleji. Tako da, i on pravi priču, ja bude u kadru i to može jedino preko Miljane, očigledno. Ljiljana Gulić, bravo, svaka vam čast. Ljubitska mlađa, ja sam joj zahvalna do neba što mi pomaže, predivna duša koja se redko nađe. Hvala puno. Da, uvijek mi je interesantno što se desilo sa Mikijem žutom, od čega je uginula. Neki kažu da je Miki forsirao, imao štence od nje u više navrata. Da, meni je to grozno. Recimo, ja nijednog mog psa nisam parila. Malo mi je žao, mislim zbog Eme mi je jako žao, zato što bih volila da imam potomak neki njen. Može se desiti ako nađem, vezan za pse, čovjek je na odlegačnicu Stafford. Ne volim Stafford, tako da ne gledam to. Tako da, ne znam od čega je umrla žuta i meni je to grozno neko ko štanca te životinje, bož sačuvaj. Tako da ja to stvarno nikad ne bi uradila, ja bi možda jednom parila nju, ali da nađem nekog maltezera koji je manji od nje, to je jako teško jer ona ima samo 2 kile. Znači taj neki maltezer mora da ima 1,5 kg ili maksimum 1,8 kg, a to je baš teško, tako da ne znam da će to da se desi. Anđela je malo nadobudna. I samo sebi priča, ne volim što puno krešti. Pa dobro, neka. I treba sa takvim ljudima biti nadobudan tamo, da im dokažeš malo na kom su nivou. I mislim, ona je jako kulturna, jako fina devojka i volim što nema dlaku na jeziku zada i što će biti malo oštrije ove godine. I treba malo da postavi ljude na svoje mesto. Tana, dobro se sjetila, žuta baš je osvojila srce svih nas, pozdrav za tebe. Jeste, ta bukvalno žuta osvojila srce svih nas i svi smo volili, a znamo i dobro ko je nju sve šutirao tamo ispod stola i dobro znamo da zadruga nije uopšte mjesto za bilo koju životinju. Tako da ni onu farmu koju imaju tamo, one životinje jadne, ni one nisu, i one su kažnjene što tu moraju da žive, mislim, sa tim ljudima, bož sačuva, da li uopšte brinu njima, da li koliko li tu životinje uginulo da mi ni ne znamo. Ono. Anđela, super dok ne progovori. Dobro. Ja, dobri ste ljudi. Znači, vi ste kriminalni, meni majke mi. Možda ću posle ovoga da odem na TikTok u live
Tako da znate, vi koji me pratite na TikToku, da ću možda direktno posle ovoga, mi baterija je puna pa mogu. Ovaj, da idem u TikTok, tako da ko nije na TikToku, nek me tamo zaputi. Nale, baš te volim, hvala puno, suncice. Ljubica, ljudske pomoći ako neko ima mogućnosti, naravno. Ja mislim da svi mi trebamo da se uhvatimo malo za naš moć, jer kad je frka, gledamo ko će nam pomoći. Ovaj, tako da zaista bi lepo da znamo da ovdje možemo da se oslonimo ili ne na druge i da eto, nekad je neko mogućnost da pomogne nekome, nekad je drugi mogućnost da uzvrati i tako dalje i tako bliže. Tako da i mi se mnogo kao ljudi bolje osjećamo ovaj, kad znamo da smo mogli nekome da pomognemo, a da nismo uplaćivali SMS poruke za onako neko sranje da se bogate tamo koji kakvi čudni ljudi, ako ću tako da ih nazovem. Bravo za onog mučnog ponija i ovaj pravda za onog mučnog ponija, ali bukvalno jadna ona životinja. Jadna ona životinja, ne znam kako tamo neko ne upadne i ne oslobodi te životinje. Bože me dragi sačuvaj. Dobro večer, gdje je pandica? E, pandica sedi u trpezarici stolom i čeka ručak. I ovdje na stolici, međutim, ovaj, nešto pomerilo fotelje pa ga nisam vratila, tamo je sedi. Evo, samo ću da okrenem kratko. Mile je ovdje kod mene na stolu, a pandica sedi. Čekaj da li se vidi uopšte. Eno je panda, sedi, vidi se. Panda sedi za stolom, tako da, eto, panda je tu, čeka ručak. Da li imaš li sestre brata? Imam polubrata koji je 12 godina stariji od mene ovaj, i isto živi u Beogradu. Da li ova emisija pitanje i odgovori na... I imamo li temu? Tema je Marija Kulić, ulazak u reality, tako da o tome pričamo. Pozdrav Nale iz Slovenije, pozdrav i tebi. Pandica odletela u kino? Nije, neće da odleti. U Zarez 1 su uveli neka tri jareta, o Bože, čuo rane kolje, znam da je neko uginulo nešto, bilo je baš bilo užasno nešto, da, svi su uginulo, užas. Nalo leti u live i vidim nešto drugačije, nema pandice, tu su, žekli me pozdrav, nalo ima najbolju pratioce, like za tebe, tako je. Kako su slatke, one mališani komši, jo, jesu, juče baš bilo simpatično, majke mi, znači mnogih volim, ovaj, mala Zoja i Uroš, ovaj, imam stvarno divan komšu u zgradi i družim se sa njihovim mamama. I mislim baš su super i sinoć sišla mame kao nas tri da ono protračarimo malo. Ovaj, strah i trepet smo ovdje u zgradi, definitivno šalim se, ali stvarno su super. Ovaj, i deca nisu izdržala bukvalno, oni su izdržala bez mame i onda su oni htjeli da siđu pa su sišli muže pa smo bukvalno ovdje napravili ovaj, druženje komšinsko i bilo je super. Ono, klinci su jurili emu, pandu po kući, znači cirkus živi. Tako da ovaj, baš sam morala da je okače, baš su bili slatki. A njih dvojko blizanci, a nisu u srodstvu uopšte, a preslatki su ono, tako da imam baš divne komšije i svi se družimo. Mislim, ne baš svi u zgradi, par ima tu uljeza, ovaj, ali stvarno dosta imamo divnih komšija u zgradi i dosta normalnih ljudi, ovaj, tako da je to super. Znači, pogodno kad je ovako hladno vrijeme kad ne izlaziš puno, ono kao super, imaš nekog u zgradi, možda izbleješ, popiješ kafu i taj fazan ono. A svi smo mladi, ono kao, to je cool. Baš mi je drago što voliš brineš o životinjima kao i ljudi kojima treba pomoć. Da, ja sam od malena imala tu neku crtu. Znači, kad sam bila mala, sjećam se da sam prvu životinju neku mačku sa 3 godine donela kući. Tako da, ne znam, to ili se rodiš tim ili se ne rodiš tim. Ja nikad se nisam plašila životinje, ni ulični pasa, do momenta dok mi nijedan vlasnički pas bukvalno ubio maltezera. Ovaj, to je bio velika trauma za mene, znači verujte mi, posle toga dugo vrijeme nisam smjela da priđem nijednoj životinji, sve malo je kojem ne može ništa, dok nije Lokica došla. Lokica me oslobodila opet tog straha i Lokica je taj pas, jedini taj veliki pas koji me u tom momentu stvarno oslobodio i nekako vratio normalno i možda je trebalo ona da dođe baš da bi se to desilo. Sve mišlju o tome što Nemačka uporno traže od Srbije da odakle gospođe Metohije. To je licemerno što one odreknu Bavarske. Pa nek se odreknu ovaj, delove Berlina gdje imaju izuzetno puno stranaca. Mislim, ma pustiti to. Ja neću političku temu ovdje iskreno jer bi se samo iznervirala. Ovaj, i meni je jako drago. Skoro sam imala neki prilog gdje je neki tip isto pričao kao jedina Srbija koja nije uvela sankcije Rusiji, taj fazon. Ja sam rekla ok, zato što se jedina Srbija ima muda, ovaj, ostali nema i to je to. Tako da, to je moj stav prema toj priči, ali ja neću u tim stvarima uopšte pričam ovdje, to nije ta vrsta kanala, to možete kod Ilije Benjaka, tako nekog, koga isto izuzetno cenim i volim, ovaj, da pratite, jer ja recimo njegove sve klipove gledam. Tako da, ali nije to moj fah nekako, mogla bi ja o tome da pričam, ali ne želim da se svodi na to, ovaj, zato što jednostavno nisam u tom fazonu. Naravno, slažem se,
Slaš meni osme sve vrijeme na licu, pa lijepo. Ja kako lice stvarno mislim da su blizanci. Da, baš kao da su blizanci, ali nisu. I Miki je i kaže, ste istu kosicu, imaju isto frčka, onako. Istu su čak razlike, mislim 4 mjeseca njih dvoje. Ali preslatki su, da. Gledala sam tvoj video gdje pričaš o tome, o čemu. Marija naglašava šta je te mali Željko nagledao od oca kad naraste. A šta da gledati od majke, pa i od one bake, bukvalno, bit će ga stid, ono. Moj brat je zimus našao dva bačna štenata i donao ih je, mama ih nahranila, jedno je uginula, jedno je očuvaju, imaju, a inače imaju pudlu. Pa dobro, lepo je kad usvojiš neku životinju s ulice, ja sam eto Lokicu moju, već odrasnog psa, jer ja kad sam nju, ona kad je došla, ona je bila povređena, ja sam nju boga mjesec dana lečila, nosila je kragnu i dosta smo dali na veterinara tada da spasimo tu životinju. Međutim, ja sam mislila da je to star pas, znači meni je bilo žao, rekao, o Bože, ovako starog psa izbacili, jer ona je izgledala baš loše. I onda je veterinar došla i rekao, kaže, nije star pas, ona je tek promijenila zubiće, znači ona je tek imala godinu dana kad je došla kod mene. Lokica se tako oporavila, tako lepo izgleda, jaka je i temeljna je i onako, baš je pravi pas onako sada. I mnogo nas voli, ona je presrećna što je kod nas, tako da Meni svaki put kad nju vidim i pogledam one okice, ona ima i trepavice, ona je preslatka, nju obožavam. Tako da mi je jako drago. Da li si skoro bila na nekom manastiru? Ej, nisam, zato što ne mogu nigdje da idem. Htjela sam da idem u Tumane, već dugo sam htjela da idem u Tumane, međutim, desila mi se ovo s kičmom letos i nismo mogli da odemo, ali bi otišla u Tumane. To bi prvi manastir u koji bi otišla definitivno bio. Napadu pasa zbog tvog psa, pa da, jeste, to je bio video koji sam o tome snimila. A pre neki dan ju u dvorište ubacili kutiju sa 12 štenaca, au brate mili, pa verovatno su vidjeli da je ona prihvatila, pa to se dešava nažalost. Moja kolegica ima 4 mace i 4 purlice, dobro. Mi smo domili macu i kucu, baš su nam unili radost u kuću, da, izuzetno životinje unese radost u kuću i jako obogaćuju. Ja vidim po mojim roditeljima, znači pre neki dana mi je Sneki nestala, nije bila cijel dan, nije dolazila, jer on ujutru, ona bude preko dana u kući i spava u kući i ona uveče hoće da landara, mislim, mačka ako mačka, i onda mi pustimo napolje, ali ona na terasi našla ima i kuticu koja je izolovana gdje može da spava, ima i još pored toga ima i krevetac. I ona tu nekad i prespava i nije bilo, nije ujutru došla na doručak, nije bila tu i mi smo se baš zabrinuli, već bili. Pošto imamo tu neke lutalice, već smo i najgore slutili, međutim, pojavila se uveče. A moj tata, došla je, moja mama je čak otišla kod tate da ga probudi, da mu kaže da ona došla, on se obradovao. Znači, moj tata mnogo voli životinje i oni su njemu, oni brine o njim, on čisti posip, on njih hrani ujutru, pravi Lokici hranu, Emi daje, mačke isto sređuje i sve to, on baš voli i tačno se vidi kod njega da je onako srećan što su oni tu. Sjećam se kada sam snimala video za Teodora i nisam mogla do kraja da odgledam, pa da. Ivana može uvijek da pomogne životinjima u nevolji, a kasnije je da udomi što je mnogo lep i human osjećaj, jeste. Ili kod doma je ono kod cuku, niko nažalost i dalje na ulici, svi malo po malo brinemo o njemu, znači nije gladan, da kažemo da komšija ga isto hrani, on ima neku psa, gdje on noću spava, ja stvarno ne znam, ali tu je dalje. Mada bolje da je kod nas ulica nego da landara na ulicama, naša je slepa ulica i ne može barem ništa mu se desiti, ne može da udari auto. Sad ja ne znam gdje on još landara, da li on ide još negdje dalje, ne znam. Ali dok je kod nas ulici znam barem da neće biti povrađen. Lovera, svaka čast, vi ste divna, je vaša porodica. Nale, vi ste divna porodica. Jesam, stvarno, i svi volimo životinje i svi se otimamo oko njih, o njihovoj ljubavi. A Lokica ne zna kod koga će pre. Znači, kad neko sedne, znači ona bukvalno stane da ti skoči cijelo, ona je veliki pas. Znači, ona ti skoči cijelo u krilo i legne i ona bi samo da se mazi. I to radi kod mene. A kad me pustimo na terasu gdje je ljuljaška, znači ona ko metak opaljen skoči na onu ljuljašku i legne i samo čeka da je neko češka i mazi. Znači, to je pas nevjerovatan. Pomene kad god možemo, ali od 12 štenaca ne možemo brinuti, pa je zvala prijatelje kojih čuje i udomljava nešto kao privatni azil. Pa dobro, to je lepo, opet ih niste izbacili na ulicu, nego ste im našli rešenje za to. Teorija je bio pregledan Maltezer, što je bilo u slučaju njegovog stradanja. Pa mi ja i on smo šetali tu noć, mama je došla, bila iz Nemačke, ja sam ga htjela da izvedem da se malo prošeta i da piški. I jedan od komšija Vučijak koji je bio pušten,
ga je napao na sred ulice, a bio na povodcu i ja sam bila s njim. Ja sam ga trgnula i uzela ovako na sebi, znači on, taj pas je mene oborio na ulicu i zamalo meni nije ujao u vrat da mene iskasapi, odvalio mi je jedan moj nokat, mi je odvalio, znači moj pravi nokat, ne veštački, nego moj nokat je odvalio potpuno. Pazite vi koja je to snaga da ti životinja zabije zube u nokat i odvali ti ceo nokat. Ja sam tamo malo te ne iskrvarila, ono, bukvalno. I onda sam trčala, on mi je oteo tog psa i trčala sam za njim po snegu, je bio sneg te noći, kroz neke livade, da bi došla do te kuće u stvari gdje on je godneo i skodala sam čiji je pas, nisam ni znala čiji je pas, da ga nisam ispratila. Tako da to je bilo trauma, znači u sred noći, ono, bukvalno vrištim uporno moć, tamo zvali su ljudi i policiju i sve, mislim, ne mogu da pričam o tome, stvarno jako teško. Pozdrav svima, ako može da pomogne, moje ćerki treba i 10 godina pred penziju. Nemački ne zna, da, znači Mirina ćerka živi u Novom Sadu i traži posao, znači ako neko zna nekoga, znači žena je radila u banci godinama, ume sa novcem, zna, odgovorna je, vredna, radila je u kladionici, ne u kladionici, u menjačnici, znači zna i to da radi, tako da ako neko ima neki takav neki posao, znači ili bilo šta administrativno, žena će se snaći, znači ljudi, molim vas, znači to je samo posao. Znači ako neko ima ideju, molim vas, javite se. Jedan mi je pas moje mame nestao 3 dana kad se vratila, mama je bila sretnija nego kad sam se ja vratio nakon 2 dana kad sam pio kod prijatelja. Pa ona je znala da će ti da se vratiš kod mame, da ti skuva i da ti opere, a za psa nije bila baš sigurna, tako da zato se i obradovala, realno. Ljudi, jeste probali hel? Recite mi da ste probali hel. Znači, on nema u Nemačkoj. Ja kad sam ošla u Nemačkoj, bila mjesec dana, ja sam bila, bože, sam moram pijem Red Bull. Znači, a Red Bull mi nikad gadni nije bio i nisam ga na kraju ni pila, pila sam neke druge sokove. Ali ja jedan hel moram da stučem dnevno, ne znam, to mi je katastrofa, ali meni jedino to održava životom. Obožavam životinje, ako nema životinje, ne voli ni ljude. Tako, ako ne voli životinje, ne voli ni ljude. Sada taj pas ima preko 16 godina, pa to je baš lepo. Zaista, ljudi koji ne vole životinje, oni zaista ne vole ljudi. To je činjenica, to su jako loši ljudi. Ja te ljude kad vidim kad na ulici, pa kako gledam životinje, neke čingrizave babe i neki ljudi kako... Jao, brate, ja ono vidim neko zlo u očima, brate. Ono kao beživi, sotono, ono kao fazonu, užas. Inače, ja čuvam Newfoundlandera. Aha, dobro. Lijepo. E, ljudi moji. Tako da vidjet ćemo još mi svašta u realityu sa Miljanom i Marijom. Imaćemo tamo još što da nagledamo. Biće tamo i cirkus, samo da Miljana ne zatrudi ponovo. Znači, toga se plašim da ne bude peti, da ne kažemo reč na A. Mislim, stvarno, ja ne znam, znači, gdje će joj duša? Gdje će njima svima duša, realno. Tako da, ne znam, mislim, ali znate što je najcenije u cijeloj priči? Pink to podržava i Pink indirektno učestvuju u svemu tome. Tako da, jedan mi danas mački i 5 malih mačja plus i volim je. Joj, tebe cijela zoološki vrt. Zašto Marija brani bebicu? Pa zato što smatra da je on možda pogodniji za manipulaciju od Zole. Zola im se odmiče, Zola radi svoju priču, Zola iskorišćava Miljanu, uzima je lovu, vodi u kladionicu, ne znam, bave se svemu i svačemu i ona smatra da je bebica bolji u tom smislu od Zole. Ali ti ne možeš ljubav nekome da uskratiš ako ona toliko Zolu voli. Znači, mi žene smo nažalost sklone tome da volimo taj bad boy fazon i da se ložimo na muškarce koji su malo onako, nije onako fin, kao evo to bebica, mislim, već reč sve govori, to mi je sve jasno. Znači, to je mekan muškarac koji je nekako mlakonja, eto tako bi ga nazvala. S kojom može da mapulišiš i to ne može njenu ženu da uzbudi. Ona takvog muškarca ne može da gleda, ne može da gleda sa nekim ono kao oduševljenjem i divljenjem. On, evo opet neko spema, šta je ovo? Bože, ne može da gleda s nekim divljenjem i tako dalje. Tako da, vrlo jednostavno. Šta mi što teorije da bebice Marije su tane, ba kakvi, pa ne može on ni Marije da uzbudi. Pre ni Marije ne može složiti na mlakonje, brat, nemoj da je zezate, brate. Ono. Meni je najstrašnije što Miljani preči tamo neki muškarac nego rođeno dete, mislim da će to ostati veliki posljedica na Željka. Pa na šta, Željko neće imati taj osjećaj prema svojoj majci da mu je majka, nego će imati prema svojoj baki da mu je ona majka. Znači on će taj majčinski
On verovatno Miljanu gleda kao i Tijanu i Anu. Ja osjećam da, da on ne pravi veliku razliku kad su svi oni u kući između Tijane, Ane i Miljane. Tako da, zašto su sinoć bili pitanje novinara? Zato što večeras počinje Zvezde Granda. Zvezde Granda je prešao sa prve na Pink. I večeras počinje Zvezde Granda tamo, što naravno neću gledati jer ja to nikad nisam gledala i to sranje ne mogu da gledam. Mislim, užas mi je to takmičenje i debilno, ali ajde. Tako da to će biti večeras, zato što će subotom sada biti Zvezde Granda. Da, promijenili su kompletan program i ovo zaista, mislim, ide od goreg na goreg. Kao malo domila su štene mešanti, čuli smo da su 17 godina, niko nije dirao, a dolazila je kod mame žena koja je nije podnosila, jedino je nju htio da ujede. Dala ga je mama... Šta? Dala joj je mama hranu da mu... Da, ali ništa. Pa pas osjeti to. Pas osjeti to. Mi smo imali recimo slučaj... kod nas, u kuću moj pas se svakome obraduje, ali svakome. Ema kad vidi nekoga, ona poludi kogoda. Imali smo slučaj, recimo, da kad nam dođe sveštenik recimo u kuću za slavu ili da sveti vodicu i tako dalje, i ona se njemu obraduje i skače i on isto prihvati, ali imali smo jednog, da kažem popa, koji nam dolazi u kuću gdje ona kad njega vidi, samo čuti i skloni se. Znači, ja ne znam da li on osjeća neku negativnu energiju od njega, ali Boga mi njega nije voljela. Da li moguće postoje osoba kao bebica? Ne znam, stvarno, ono je jezivo, znači ne znam da li jedna žena može bude s takvim muškarcem, meni je ono katastrofa kao centar. Kako centar to dopušta da dijete tako spominju zadruzi? Pa ne može oni tu ništa ako to niko ne prijavi, znači ne mogu oni bez naloga da vršljaju tako i da rade, znači to mora puno neko da prijavi da bi vjerojatno nešto radili. Kada se mama ostala rodina meša vezu dvoje, ta veza nikad ne može da uspe ako je ljubav jaka. Pa jeste, jedino može da se desi da će to dete da ode od te kuće i da napusti i da nastavi svoj put sam, ali to nije cilj celokupne priče, tako da jevi ga. Zar je moguće da centar za socijalni rad ne reaguje što je dete vuče po realitiju? E, pa to je diskutabilno, to je diskutabilno. Verovatno imaju neke naloge da se to dete ne smije da snime o javnosti i tako dalje, što se i ne dešava, koliko ja vidim. Ali da nije učesnik u smislu, tako da eto. Do tada sam shvatila da ona nije dobra žena i kad prođe pored naše kuće, kuća reaguje. Pa da, kuća osjeća, i mačke osjećaju energiju, izuzetno. Mi imamo ovdje kod nas na platovu ispred zgrade, mene bela maca, koja kako god ko sedne tamo da se dete ljulja na ljuljašci, ona mu sedne u krilo, znači maca dođe sama. Meni te maci jako žao, baš bi volio da je neko udomi. Ja stvarno ne mogu, ja imam dve mačke, dva psa, znači meni je dovoljno to već opterećenje, ali baš je preslatka i svi maze, svi su i kupuju tu hranu, pošto je ispred arome i svi kupuju tu hranu, tako da to je baš slatko. On možda sad ne zna, ali te kako osjeti da nema pažnje majke. Pa da li on uopšte svestan da mu je ona majka, to sad isto ne znam. Da li on zna da ga ona rodila i da je ona majka, a ne Marija, to je ne znam da li dete shvata još u tom uzrastu, to mi nije jasno. Ivana i maci isto osjećaju. Da, i maci imaju jako intuiciju za ljude. Mačke izuzetno, možda čak i možda više imamo osjećaj za ljude, mačke nego psi. A sad jedna molba, da li možeš da nabaviš broj tela Vanje Bulića slučajno? Realno mogla bih. Vanje Bulića da nabavim, zato što znam ljude koji njega znaju, jer sam je imala veze sa Happy-em. Realno da, ali to ne bi baš cimala, mislim, ne bi tek tako cimala nekoga za tako nešto, iskreno ti kažem. Šta mišli o tome kome su roditelji mešaju vezu i brakove svoje deci? Pa mislim da su to roditelji koji možda to ne rade u lošoj nameri, u smislu sad ja ću sad ja ću sad uništiti mome detetu vezu ili život, nego radi u dobroj nameri, misleći da to radi u dobroj nameri, zato što misli da će tim da učine detetu dobro nešto, što vrlo često se ogreše od tog nekog, da. Ogreše se jer to dete možda nikad više ne pronađe, da kažemo, nekoga slično toj osobi s kojom je htjela da bude, a nije moglo u tom momentu da bude. Tako da, mnogo, znate šta, na kraju to dete ispašta, u većina slučaja to dete ispašta, ako se roditelj mešaju brak i treba ih pustiti. Ako on misli da to dete napravlja baš ne znam koliko, kakvu grešku, onda ok, ali mislim, i opet nije ok. Nek dete samo odlučuje, baš ako nije maloletno dete, ne znam, 15 godina, pa ajde, to preterujemo, ali bože moj, tad se pronađe prava ljubav. Nikad se ne zna. Evo, recimo, moji komšije se znaju i školski dane, dan danas su zajedno u braku, imaju srećan brak i mladi su upoznali. Tako, to je baš lepo. Sveđa Marija rekla da su bili
da su im dolazili iz centra socijalne rad dva puta i da misle da ih je Ivan prijavljivo. Pa možda i nije Ivan, možda nekog iz komšiluka. Pozdrav, Nale, pozdrav. Možda je neko drugi, mislim, zašto bi Ivan to radio ako nema nameru da to dete uzme, realno. Bila sam kao vanje gost u biseru, a sad bih volila da napravimo retrospektivu. Aha, dobro. Ljubi gost od Venku, Vabriš, Ljib, veliki pozdrav, ovo se počeo, tako je, Nenade. Dobro večer, evo praćenje, hvala puno. I hvala svi koji su zapratili moj kanal, ove, divni ste, vi koji niste, treba to uradite. Hvala onima koji su lupili like, svakako. Ove, idem na TikToku u live sada za nekih par minuta. Samo da piškim. tako da, da li je moguće da Marijan Drat čuva djete? Pa bolje da on je stari čovjek. Pa dobro što to što je stari čovjek, ona vjerojatno ima više povjerenja u njega nego neku dadilju tamo kojim nije ništa. Tako da podržavam to što je barem neko iz porodice, znate, mislim da je to čak bolje. To što je stari čovjek, bože moj, ne znači da ne može da pazi na dete, mislim, realno, šta tu, realno nema tu, ne znam, to dete nije na ulici, nego to dete je u nekom apartmanu, mislim, to mi je čudno, mislim, vjerojatno ga vodi u neko obdanište, ali ne znam šta, nemam pojma kako su oni to rešili, ali sve o svemu, to dete više nije u onom apartmanu gde je bilo, nego u nekom drugom apartmanu. Pozvam sve ono... Na prvom ste mjestu nala jedinstveno na svom poslu i toliko toga lepog i poučnog može da čuti i naučiti. Jel, hvala ti puno, Žaklin, kad me vi nahvalite, znači, ono, nadam se da ovo moja mama gleda. Šta mišlja o tome kada muškarac koji ima 25-30 godina uđe u vezu sa maloletnom devojkom? Pa znate šta, imam takve slučajeve, znam takve slučajeve, recimo ja moj drugar isto tako ušao u vezu, tad je imao preko 30 sa devojkom koja je imala možda 17, mislim, danas u braku, ne znači da to može biti loše, ali može biti, mislim, to je meni prevelika razlika iskreno u godinama, pogotovo u tom uzrastu gdje te devojke još nisu ni zrele dovoljno za bilo šta u smislu ozbiljnog. To mi nije normalno, pritom je to neka, pogotovo i preko 30 koji to rade, koji su sa maloletnom devojčicama, to je kriza srednjih godina, ubedljivo, tako da je to. Nalep, osmalo kasno, nadalje misliš da su sada Marija, Miksi, Bebica i Zolo ušli u dogovornu priču zajedno. E sad, nema, ne treba priča, oni su dovoljno skandalozni sami po sebe, znači to su ljudi koji ne mora da izmišljaju priču da bi bili u centru pažnje. I dovoljno vidiš Miljano kako histeriše, to ti je sasvim dovoljno, tako da, eto. Ja sam čuo da su daju u Frci koje bolje Miksi i u Zadruzi, ne razumijem. Daju priči koje najbolje, ali Miksi u Zadruzi ne razumijem, nisam pitanje razumela. Tako da nema njima potreba, neko mora da stvara priču tamo, neko nov, neko ko nije sam po sebe skandalozan, a neki ljudi jednostavno pusti da budu prirodni kakvi jesu i dovoljno će skandala vidjeti. I onda kad njih vidiš, shvatiš da je tvoj život totalno bezazlen i da nisi najgori. Tako da, ali mislim da je to i fora sa realitijem, da ljudi to gledaju u fazonu kao ok, moje problemi su manje kad njih gledam. Tako da je to. Ali, još jednom ću da naglasim, hoćemo da pomognemo Leli da se otpiše dug za struju koji ima, jer će da ugasi struju ako to ne plati. Znači, to je iznos od 28.000 ako treba da se skupi. Imate sve podatke na mom Instagramu i na mom delu YouTube kanala gdje piše community. I također tražimo za Mirinu ćerku u Novom Sadu posao. Znači, žena je radila u banci godinama i u menjačici. Znači, zna te poslove i sa novcem i svaš nešto i odgovorna je. Tako da ako neko hoće da zaposli jednu odgovornu ženu da se bavi nekim takvim ili nešto slično tome, javite mi se na Instagramu, možda možemo njoj da pomognemo. Eto, bilo bi super. Meni je milo što si ti dobro nale, e pa da znaš i meni. Ovo nešto lupaju. Koja je tema sutra? Ej da, ajmo, pošto nas ima već dosta ovdje, ajmo, da li poznato nale da ne smiješ piti ništa gađera, ono nikome to nije rekao. Da li više treba umiješati socijalna služba priču nakon Marijinih izjava da Ivan kao otac ostavi radi roditeljskih prava? Pa, ne ulazim u to iskreno. Mišli da Maja biti kažena za tuču se bila na Majok. Njeno dijete je najbolje u vrtiću, a Miksi je svaki godin zadao se užasno. Tražimo meni devojku. Aha, tražimo Krodoksu devojku. Sve devojke iz Osijeka, javite se Krodoksu obavezno. Što sam htjela kažem, znači ljudi, tema za sutra. A ili imate ideju? Znači, ajmo sada ovako. Vi pišete predloge za temu sutra. Dakle, da vidim samo šta ćete napišiti, dajte neku ideju, dajte neke predloge, ima neke teme koje sam napisala sebi, ali uvijek volim da vas pitam i direktno. Tako da ako imate ideju za predlog sutra, da nešto što je za nas mnoge ovdje interesantno, dajte temu, napišite, jer radim svaki mjesec, ovaj ceo mjesec radim svako večer oko 8 lives, tako da tema za sutra, Mitrović, ne,
molim vas, stvarno ne mogu to, mislim, to mi je stvarno jezivo, brate. Tri frajer Miljana su tu, trebali bi sezona Željka da dobije sestričnu, užas. Kako naći partnera? Da, to si već rekao juče. I da li vas zanima nešto ljubavno, muško-ženski odnosi? Ima mi treba zabranjena bebica, viđe dete. Prvi put sam ovde, ne mogu predložiti. Možeš, naravno, možda predložiš, mi o svemu pričamo. O svemu pričamo, tako da možeš i ti, naravno, predložiš nešto. Svako može im prava. Marija Kulis nisam pratila, ali ona ulaza kada je rekla da hvala se u sebi posle. Toga je rekla da je savršena majka, da je savršena majka, ne bi bila u realityu i ne bi sa ćerkom sela u realityu s unukom, mislim, o čemu pričam, naprosto, mislim, dan svake pameti. Tako da, dajte neki predlog za, za temu sutra, ako ne, onda će biti nešto kako naći partnera ili današnje veze i brakovi, malo ćemo da to protrgljamo, ali naravno ćemo se tu, ok, hvala, pratit ću buduće obavezno slobodno. Imam 14 godina, tražem devojku, please no hate, pa... Joj Bože, da nisi malo mlada devojku, a 14, puberte je dolo već krenuo. Kako se čuvati brak i kako rešiti krizu brakova? Dobro, ja baš nisam neki slučaj za brakove, da vam budem iskreno. Ja sutra dolazim u BK, pa lep ti provod želim. Obožavam pametne rječite osobe. E pa to je lepo. I... Ako si mi sa time mene, hvala puno. Kako izbeći depresiju? Nećemo depresiju pričati ovako u ludom vremenu. Da, ne bih mnogo da mračim. Dosta smo mi, da ne kažem, u G. Da bi sad još ja dodatno mračila. Ja znam da je... Ja se nekako trudim u mom kanalu. Mislim, imamo nekad ozbiljne teme i nekad stvarno moramo ozbiljno nečemu pričati. Ali ja se nekako trudim da vama tih sat vremena ili sat i po vremena kog god provedete sa mnom uveče bude barem nešto što će vas malo da onako razveseli, da vidite naliko je nasmijana, da nekako pozitivo neko širimo, a ne da pričamo nešto što je negativno. I baš nekako kroz mene i kroz moju priču pokušam baš tih sat vremena, barem ako imate neki problem, da vam nekako olakšam ono, u tom momentu. Tako da eto, nisi ni stručnjak za veze, pa pričaš. Otkud ti to znaš, možda ja krijem nešto što ti ne znaš. Mene zanima ono što deca ne vode računa roditeljima. Da, i to je jako tužno. Da na vas mislim, hvala puno teta Nena. Kako preživjeti i opstati u ovim svojim cijenama? E, pre neki dan smo imali baš poskupljenje kao temu. A koga to zanima, imate live od pre nekog dana. Pa smo pričali, davala sam tu neke savete kako da uštedite i šta da radite i tako dalje. Tako da ako nekog zanima, pogledajte taj live koji je bio jako interesantan. Tako da volim da pričam neke druge teme, da se ne svodi samo na reality i na komentarisanje Marije Kulić i ostalih tamo. Ideš li na svadbu, Majo? Da, ja ću biti Majana kuma. Hvala, ja da si znala. Znala da li mi treba maska posle zagađenja vazduha, ljubim da je šalim se. Pa kako je vani... Ej, magla mi se malo razišla, jebo te sad možu gledam i nije više maglovito toliko. Šta se dešava? A kako se rešiti ovisnosti? Od čega? Od čega? Tema sutra, djeca ovisno o internetu. Pa ne znam koliko je to interesantno svima ovde. Sad po ovom zakonu, dete može 14 godina može da bira s kim će živjeti, boš sačuvaj. Poroci. E, da li ste zainteresovani da pričamo, to mi je jako interesantna tema, da pričamo o nekim vrađbinama, o baba vangama, o nekim proročicama, o ovim koji gledaju karte, o tim nekim temama, da li verujete u tu horoskop, numerologiju, da čujem i vaše priče, da li vam se nešto desilo, da ste bili kod nekog, e, to mi je interesantna tema, a šta mislite o tome? To mi bi mogli sutra, kako komentariš je Bilan pljuje bako prasto, nosi njegove trenerke majice, dukse. To ti sve govori, brate. Pa to ti sve govori. Znači, ono, užas. Bože dragi. Jednaka, bravo, podržavam. Šta je Jednaka napisao? Čekaj, sam da im. Jednaka, tema su da djeca ovisni na internetu. Pa i mi smo svi ovisni na internetu. Ja se mogu da svrstam u to definitivno. Kako ću rešiti ovisnosti u društvenim mrežama? To ne bi da se ni rešavam. Kako su uspjeli muškarci u kriznim godinama, kako se nose s tim? Dobro. Maja Nerva i Januša kao komarac, Juda, ko razume, shvatit će dobro. Ne proroci, nego poroci. A ne, ja, poroci su jedno, ali možemo i porocima, ali ja bio prorocima. Da. I to zadozni. Pričate, Miljana, bebice Mikiju su išli kod Marije
kao neke vračare, bolj sad će Mitrović, hoće sve nas da napravi u pandarima, ali neće proći. Pa naravno neće proći, mislim, narod im pametan. Baki su mene vratili kanal, da znate. Ako tražite Bakin kanal, malo je, treba ima onaj shadow ban, tako da to znači da ne možete ga nađete kad ga ugucate, ali kad ga ugucate gore u search, idete na filter, onda štiklirate opciju kanali i onda se tu nalazi, vidjet će 2 i nešto miliona pratioca. Ovaj, tako da su Baki, hvala Bogu, vratili pa kanal. Može ono sam dobro. Može, lično verujem u proročita i astrologiju, može, dobro, dobro. Ajde, sutra, Nale Vanga će se zvati, vjerojatno, ovaj, može da će se zove Nale Vanga. Pa ćemo tako da nazovemo sutra live, znači sutra će biti Kamila, pričat ću ima neke anegdote koje su meni rješavale vezano za to. Ovaj, tako da, može, može, a by the way, oni koji ne znaju, mislim, ja znam da gledam u kartu, to je hit, ovaj, iću komšinica moja, ja nešto kartu imala na stolu, kaže ono, ti znaš da gledaš u kartu, ja kažem, da. Pa što to nisi rekla ranije, gledam, gledam, kaže, pa ne mogu ovako da vam gledam, znači moram da ovaj, imam inspiraciju i ono kao da budem mirna i tako dalje i da imam taj, da se pripremim psihički, da mi sede ljudi ono kao ovaj, gledaju karte. Ne, ali nekad, ja ne smatram to, ne smatram da su recimo tarot karte ili bilo koje vrste ili astrologije numerologije da su neke vrađbine. Ja smatram da je to nekako kao da ti pokaže neki put ili možda u podsvesti već nešto znaš, ali samo ti karte daju nekako smernicu ili ti kao potvrde to neko mišljenje već koje imaš unutar sebi. Išla Kulićke, gdje, kod Karamuća, gdje da, bože, sad ću lepo si, hvala puno, ne mogu vidovita nale, ne nego vidovita nale, može vidovita nale. Je li Dudara stvarno poslala voditeljka, ne gledam, ne ti znam gdje bi mogla to da bude. Dobro, baba nego devojka Vanga, da. Šta misliš o ovom youtuberu koji komentariše zadrugu, stari čovjek, ne znam ko to radi, nisam to ispratila iskreno. Nisam. Tema da li se udavati ili ulaziti u brak u današnje vrijeme. I to je interesantno i o tome ćemo pričati, zapisat ću i tu temu. Ovaj, tako da ću sve da uvažim vaše teme jer imamo cijel mjesec naravno vremena. Ovaj, a i za kasnije, tako da ako se nešto biće to i kasnije neće odnesati posle novembra. Ali u novembru svako večer oko 8 live, tako da znate za svi vi koji ste tu. A sad posle ovoga idem na TikTok u live, tako da me zapratite na TikToku, na Alice Lifestyle Vlog na TikToku. I idemo tamo u live, tamo ćemo malo ovako random da pričamo, se zajedno slušamo muzu, tamo to možemo, pušta Nale muziku, veselo. I nema depresije, samo ne može da se desi. Ne može. Tako da sada svi na TikToku. Volim vas, Nale, ljubi i vidimo se sutra u 8. Ćao!